Divandan, Divandan, Divandan. Che Dio è, rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i srećana bio. Živeo, živeo i srećana bio. Živeo Kendi! Dragi naši prijatelji, Kendi je sutra rođendan. Htio da pobjegne. Ali ovo večeras oko pola 11 odlazi i ja ti oduvo jednu sveću, ne vezi. A malo i moj. Znači, gledaj to, ajde. Kaže, on će da ode malo ranije večeras da bi otišao u Crnu Goru i mi smo provalili da se on zapravo izvukao dane časti. Ali, brate, nema veze. Ja, brate, vidi sam crveni kroz puderi. Evo, doneli smo ti. Gledaj ovo, dobio si ovu, kako se zove lik, beš? Kakarot. Jeste. Torta je šar grepe, izvori. Ja, brate. Divan si, srećan ti rođena, tu su ove zmajeve kugle. Imaš ovo ti je, brate, sve što ti treba u životu, Red televizija, pitan za druge, The Candy, jo. I ovaj, kako se zove lik? Kakarot. Ozbiljno se zove Kakarot. Eta. To moje pravo ime. Kendi, živ bio. Kršteno što bi rekao. Ovaj divni čovjek, predstavi se, upoznaj se s njim. Družiš se večeras onda sa nama, tako? Sedi s nama tu. Sedi, uživamo da sluša. Sedi, izvoli, cupcake si. Izvoli, Kendi, moraš da duvaš, Kendi. Jel stvarno? Da, da, poželiš želju i da duvaš. Ajde, ja ću da ti pridržam. Ajde. E, tako. Ništa, brate, zamisli želju. Šupat ćemo ti uši kasnije, da ne bude baš ovako. Eto ga, bravo, Kendisa. E, već si ispunilo. Da, ranije. Već si ispunilo. Da, ranije, ali ovo, eto, Sweet Sister su ti napravile ovu torticu. Ja, pozdrav za njih. To su one divne devojke koje su nam organizovali i uspus. Ali to nije sve! Ako pozovete odmah, u narednih 30 minuta, dobijate i... Sjedi tamo, otvori, ajde. Vidi šta si dobio. Stvarno treba, pa pogledaj poklone. Znači, večer ćemo malo Kendi da se zezamo i da pijamo, da obeležimo ovaj divan dan. A ovo mi je stvarno neophodno zbog svega. Samo nemoj da vadiš kremu za hemoroide. Da, nju neću. To nemoj da pokazuješ, zato što ne smemo to da reklamiramo. Ima neki problem. Jel treba da vadim sve, stvarno? Šta kažeš? Smijem. Ne moraš, kako ti želiš? Ja želim nego ako smijem. Inače, ovaj divan dečko koji je došao da nas zabavi ovde, Zoran Petrović Zole. Naš brat, specifičnog izgleda. Pogledaj, molim te, šta je to, Kendi? Ovo je narukvica. Pa, vidi malo, ajde, obrati pažnju, brate. Vrati malo pažnicu, nije to samo neka narukvica. Hoćeš da mi staviš? Neću da ti stavim, a ovo, mater, je neprijatno, dosta. A, nemoj, znao sam, znao sam. Malo, da te obeležimo, da obeležimo teritoriju. Zole, dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao. Ti ćeš malo da zapevamo večeras. Pa malo, da pravimo. Da srušimo restoran. Evo, vidiš, Kendi je dobio ovu majicu. Ovo nije ženska majica, on stvarno nosi taj broj. To je taj S, XS, tako nešto. Ja ću ponoviti da mi je 20, da stvarno mi je 27 godina, kao, znaš. Da. Jako su svi ovi pokloni. Sve najjače, zahvali se ovim dvema devojkama. One su se baš iscimale oko organizacije svega ovoga. Povukle su dosta. I stvarno, da nije bilo njih, teško da bismo šta ovo realizovali, jer ja nisam ni znao kad je rođena Kunitis. Znam, znam, pričali smo. Ali ne, stvarno želim da se zahvalim, eto, prije svega vama dvijema, ne samo za ovo, nego inače za emisiju. Za ovo neću sudržati, kad nisam krenuo u početku, jer sam se tu šokirao, to da posle. Neću, ali ne, hvala vam inače za sve ove emisije što gledate. Dosta je zahvaljujući njima, jes da se mi ovdje naš... Pričamo, radimo što radimo i da vi možda nas, kako se zove, volite. Neke vas čak ni ne znaju njih, ali oni su dosta. Hoćeš da čitamo naslove ili da batalimo naslove? Ajde, batalimo naslove. Ajde, zapevaj nam nešto, brate. Predstavi se, ti si, između ostalog, iskoristili smo ovu priliku da večeras dođeš kod nas da zapevaš. Zole je jedan simpatičan umetnik, jedna zvezda u usponu. Tako da misli da treba da se družimo s njim i da on treba da se druži s nama. I da li si to uradio u sred emisije sad ovako? Kažu obuci. Pa tamo izađeš pa se obučeš. Kunem ti se kao da si 6 godina napunio. Eto. Dakle, Zole je jedan kvalitetan mladi umetnik čije vreme tek dolazi, to ćemo slobodno reći. Zato smo ga i pozvali ovde, nećeš verovati. Zole, mnoge neke stvari i neki ljudi koji su bili kod nas ovde u emisiji, ni da smo mi sad nešto grandiozni i veliki, ali se ispostavilo da dobro umemo da provalimo i da primetimo. Tako da, ko je bio ovde ili je, ne znam, posle toga ušao u zadrugu ako mu je to bila želja ili učestvovao na nekom pevačkom takmičenju i evo, dosta mu dobro ide u ovom trenutku. Pa pazi, ja sam ono došao iz pevačkog takmičenja, a sad sam u pregovorima i da pevam u zadruzi. Da, evo, gde si takmičenja, kada si radio?